Dokle ću ja čekat tu svoju kavu? Već čekam tu pola sata i još je nisam dobio. Da sam vam ja gazda, ne bi 10 minuta ovdje radili. Znaš šta, neću raditi više. Imam ja svoj želja. Svoj želja. Životu. I ne moram. Konobar, čašu vode mi donesi. Si došao tu raditi ili zuja? Bog, nisam plaću dobio već 2 mjeseca. Moramo nešto poduzeti. Ćemo se naći na piću. Vidimo. E, Bog. Može, vidimo se. E, Bog, ja sam. Dao sam otkaz, lucam, ne. Nađemo se na cugi, može. Hajde, hajde, Bog, Bog. Bog, dečki. Sad sam deponirao, već imam posao. Bravo. To vam izgleda jako atraktivno, a vi kad to stavite na bundek, vidite, mislim, nešto što je manje od muhe u juhi.